Današnji video je sponzorisao BG011 LLC. Svako jutro kad se probudim bacim pogled da vidim da li je BG011 izbacio neku novu epizodu sa Break Chamberom. BG011 LLC je porodična kompanija u kojoj je važno da si dobar vozač, ali pre svega dobar čovjek. Pored velike kamiona imaju i box trakove koje možete voziti sa običnom dozvolom za kola. Njima je bitno da ljudi koji posluju u kompaniji imaju odnos prema kompaniji kakav bi imali kao da je njihova. Ako niste takva osoba, nemojte gubiti ni svoje ni njihovo vrijeme. E sad znate i sami da je jedna od najvećih boljki vozača dispeč. A kako i ne bi bilo kad dispečeri dobiju od 8 do 12 kamiona i onda je fizički neizvodljivo da stvari funkcionišu kako valja. Za razliku od većine kompanija, BG011 dispeč funkcioniše kao tim. Ali baš zato što je odnos u kompaniji takav kakav jeste i zato što postoji pravilo da nijedan dispečar ne može da vodi više od 5 kamiona. Zato i uspevaju da drže ljude pokrivenima 24/7. Plus, pazite sad ovo, ako je tvoj dispečar, na primjer Mark, kada ostali dispečari pokriju sve kamione, uključit će se da pomognu Marku, što znači da će čitav tim dispečera da traži turu samo za tebe. Tako da nećeš dobiti bilo koju turu, nego najbolju moguću turu u tom trenutku na marketu. Pošto je u pitanju porodična firma, vodi se računa o opremi i novim kamionima, što se očekuje i od tebe. Ne žele da imaju velik obrt ljudi i da se ljudi konstantno menjaju, nego traže odgovorne i savjesne vozače koji će da budu deo njihovog tima. Njihov tim čine ljudi koji su već dugo sa njima. Bitan im je kvalitet, a ne kvantitet, kako bi i brokeri i ceo njihov tim, a i vi bili zadovoljni. U opisu od videa možete da pronađete sve informacije o firmi i jako je bitno da, ako se ne pronalazite u ovoj priči, da ne gubite ni njihovo, a ni svoje vrijeme. Kuc, kuc! Pa šta je ovo bre, kakav je ovo zajebancija u razaru? Danas vikend, subota i da mi stojiš u kaču u Čikagu kamion. Hoće li što da se jede danas, borazaru? A ja sam navika držim pivo, brate, ne ovdje, ja ovdje. Gidoru, brate, ja držim gidoru, šavčiger i pivo, to najbolje držim. Evo me stigo, ljudi, napokon, Miloš, stigo, sa bratom iz Crne Gore si, tako je, tako je, pozdrav za Nikšić i Budu, rođen u Nikšić, živim u Budu. Brat me zove stalno, ja ne idem ovim putem inače i danas je ispalo takva dobra situacija, tek u ponedjeljak imam istovar. Oh. A to mi je jedna smjena odavde. To, majstor, da... pa nema, Bog mora, može da nam... A i Bog nas je pogledao. Tako je. Prošli put sam trebao da stanem, zadržali su me 3 sata na granici, morali smo da otkažemo. Joj, mamo je. I onda sam se vraćao dva dana, sam čekao u snijeg. Jesi, i onaj... Nije do života. Joj, oće te snijeg, ja rekao, brate, da te šalju za Floridu. Sad su me skoro zaustavili. Joj, mamo. Zatvorili put, ali ja sam bio već u onome gde je zatvoreno. Da, i onda si prošao. Onda sam... Da, pa čuli smo se juče kad sam... Da, to ima, brate. Da, rado, brate, radi se, kod nas se radi. Na, ono, kako je onaj Ekrem napravio onu pjesmu. Kuća, posao. Radi se, jevi, šta će, mora da se živi. Mora da se živi. Kad sve. Ej, a imaš svoju šapu, a? Da, tu sa kumom, onaj, kum moj radi, ja radi sa njim i, znaš, šta da ti kažem, ne znam, ne volim da se falim, a i to onaj, bitno je samo da se radi i da se ljudi ovako sreću i da se druže i da je, to je bogatstvo i to je, a, i to je, to je. Razumiješ, posla će biti, a ovo je zemlja, ovo je zemlja u kojoj mora da se radi, znači, mora. Ja nijesam još upoznao, evo koliko sam i to sve, znači nisam upoznao nikoga da, evo ja sam onaj, ne radim ili nešto, možda par dana i to, ako ne radiš 7 dana ti si pitao, ne možda da nadoknadiš posle. Da. Ili baš ko uzme velike one pare i to zaradi, ali ne juri to. Toga je sve manje i manje. Tako je, ne, a vjeruj da ja to ne juri, mene je cilj u djecu da, sad evo završao jedan, sad treba brzo da dođe i ovaj će. Evo vam, hoćete li da radite, hoćete li šapu, hoćete da vozite, hoćete li... Bitite ministri ako hoćete. Da. Šta god hoćete. A kako se zove restoran gdje ide? Restoran se zove Dunav. Znači, Dunav. Svi putevi vode u Dunav. Znači, svi dobra putevi, priča, brate, dobra svi priča. Putevi vode u Dunav. Ja kad sam došao tu i kogod dođe, znači... Mora da ide. Tu pa. Mora da ode i neka da ode, nego... Mislim, nećemo sada druge kudimo, sve je dobro, ali tu je... Prvo što je čovjek, domaćin i gazda pravi, drug, hoće brat biti, domaćin, ja, da. Partizanov šta? Partizanov. Sve partizanov. Znači ja sam za luto u razred. Hvala.
šta da vam kažem, ljudi, došao sam u pravo vrijeme na pravo mjesto. Ja nisam onaj, nisam za glumu, ali da popijem pivo i zamijenim, naštalujem kamion i to, tu sam dobro. A za glumu. A što meni se pali, separator, filter? Ali rešit ćemo to da ostane bar 7 dana u Chicago. Ovo je naš brat, drugi kolega. Evo da me hvališ, ja sam njemu, on me pita, on pravi drug našim i kolega i sve to. I on pravi kroz Ameriku, ide sve šta sokoda od Teksasa, sokoda naše restorane i hrane. I ja i mi su upoznali tako preko drugo, ono ja mu obećam, ali to obećavam već jedno treći put, nikako se uštrelimo. Rekao, samo te vodi na jedno mjesto. I niđe više, jer svi reko putevi vode u Dunav. I onda smo toliko, slušaj, toliko smo puta, i jedan put je bilo on na granicu zaustavili ga, pa onda ga snijeg vata, pa ja bio, nisam bio u Chicago, pa ovo, i sinoć je on mene jučer zove, ja kažem... Zadnji čas sam ti ja. I ja mu zove, reko, stavljamo šleper, prečujemo, reko, trailerom dolje, 90 i ne može izađi iz Chicago. Nema nigde, a? Eto tako. Ču se Žeku. A ja sam malo prije, oni neću zborani na neku sradiće kao. Da, joj, oni su kod Dujević, neću se na nekoj prasiti. Jes, ali reka dolazi. Da. Ej, princi, ajde da nam dam ali vidite okolo da vidite puno radi lovi. Ali ne, neko. Malo desno, je ovo je najbolja srca. Ej, reko da si tu. Jesu mi, brate, vegetarijanci, ja? Tako je. Moj Miloš, ovdje niko ne jede poljoprivredu, samo... Sedi neko? Niko, pa ti. Jedan Žekula ti je. Jedan Žekula je morao biti ubiven. Jedan Žekula je... I razumeš, i on je išao ka meni, razumeš, i on ovako upuca tu, razumeš, i ja mu kažem, brate, razumeš, šabelo, ja nisi se povlačio, razumeš, ja sam išao ka njemu sve vreme. To je taj naš brat, to je a stiže taj, nam pjevač, molim, čume. E, Vučić je stara pička ciganska, desi. Jebo te, daj, čustaj. Živjeli, brate. Živio. Evo, ovo je gurmanska u Lepinji, teleća džigerica, svinjska kolenica, teleće pečenje. Ovo je preduvod. Ovo se zove preduvod. Šta imamo od salate? Pa, od salate imamo... Zna se sezonska, kiseli kupus, lučena paprika. Bravo. Ovo je vlasnik jednog lokala isto bio u Brčku. Bivši. I mojih ruku delo sveža Lepinji. Telečan, a kupće tek poslije da spremim pljeskavicu. To je pjetajser. A šta je ovo predjelo? Da, ovo je samo za... Ne, ovo je čisto ono cold appetizer, mislim sad je već... Tako je. Da. Za početak. Ajde, prvo. Prijatno. Dobrodošli. Hvala i... Unavedu... Kraj tebe ti srce moje postane. Evo je svima i puno uvelano. Menadžerka restorana. Za ljubitelje i poštovace ovog velikog posta, na meniju svakog dana imamo i posnu hranu, talapiju, ribu, posan pasulj, sve vrste salata. Ko postimo. Tako je. Šta je ovo? To je teleće pečenje. Teleće pečenje. Ja bih ti preporučio specijalitet velike kuće.
baš, evo ovako. Kolenica opadne što brate. Nema, nema. E, tako i treba. Nema treba. Ponovo svima ispano u brate. Nema veze. Nema ponavljanja, kod mene sve spontano. Bito da je od srca. Da, to je. Sasa to stio da kaže, bito je da je od srca. Hvala sa dušom što je najbolji. Tako je. Ajde, ona ti sveća ću. Žigarica, samo polako. Brate, šta kažeš, reci. 10 od 10. Domaći urne bez problema, ono domaći urne bez domaći kajmak. Ovo ti je teleća džigerica, ovo mora da probam. Sad mi je. A, da, da, da. Ajde da probamo teleću džigericu. Ček. A ko sprema to sve? Nije izvaljeno. Uđeš, postavljeno. Red jedan, red drugi, red treći. Sad. Aaaa, evo ja sam mogao, bravo. Najbeli je. A svi se slažemo, dobri smo svoga, a u stvari niko nikog ne voli. A da se voli loži. Pa srća posla! Pozdrav za brata, pozdrav za mog brata, bačke. Ozbiljno? Ne, ne imamo 100 godina. Kako je, brate? Bravo, brate. Ste dobro, brate, šta ima? Bravo, 100 dolara za čoveka, brate. Dobro, si dobro. To, evo, nije loš. Šta kaže, su naša braća. Vrata Dunava su uvijek otvorena i svi ste dobrodošli. Kad sam došao u Dunav, imao sam 70 kila. Koliko ste imali kila? 68. Crni milo. Dva puta dođete u Dunav i onda ste ovakvi. Meni na bez, meni nao sve, evo da si kraj mene. Jesam te, jesam, jesam volio, nisam te, nisam još prevolio. Milo moje i života moj. Šta predstavljaš? Predstavljam bre, Dunav restoran. Dunav restoran. Pa kaži mi kad počinješ da snimaš? Počelo je sve, rokanje. A, čekaj, stani, izbriši to. Pa, moram mi daš signal. Rezaću. Izbaci to. Hoću. Aj, čekaj me, ti mi daš signal, brate. Policija. Alo, u kojoj smo priču? Pozdrav za sve gledaoce. Danas da vam predstavimo naš restoran Dunav u Chicagu. Ovdje je raskrsnica gdje se svi ljudi sastaju, Makedonija, Bosna, Crna Gora, Srbija, Hrvatska, svi dolaze ovdje na ručak večeru, zato što ovdje imamo hranu što se tiče hrana iz Srbije, domaća kuhinja, gdje ima kuvana jela, pa punjene paprike, sarme, pasulj, imamo mnogo lepo teleće pečenje, a roštilj je isto kao da odete u Leskovac. Leskovački roštilj, gurmanske pljeskavice, čak imamo i punjeni niški ćevap. Tako da ovom prilikom pozdravljamo sve gledaoce. Pozdravljamo sve naše goste, verne, koje nas posećuju i ko nije došao da dođe u Chicagu, restoran Dunav, raskrsnica je gdje spaja sve naše ljude, a radno vreme nam je od 10 am do 10 pm, ja malo ne znam engleski, ali to je na engleski rečeno, od 10 ujutru do 10 uvečer. Ovdje znamo da napravimo, izvinite, ovdje znamo da napravimo i žurku, gdje možemo da stanemo i do 11, 12, sve zavisi, kao što je otprilike večeras to situacija, slavimo ujedno 8. mart, dan zaljubljenih, a slavimo moj rođendan 13. mart i tako da smo mi svi zajedno tu, imamo DJ-a, muziku do daske, ludilo počinje. Eto tako, sad ste čuli se vi u koju smo mi priču. Pozdrav za vas! A sad da vam pokažem još i našu kuhinju. U našoj kuhinji rade Ljiljana iz Valjeva.
Joka iz Niša, glavne kuvarice. A onda imamo i Gocu, ona je iz Makedonije. Pozdrav Goca. I imamo još jednu Jasnu, našu iz Srbije. Evo da vam predstavimo specijalitete, teleće pečenje. To nam je vrh specijalitet. Teleća pečena rebra sa pečenim krompirom, najtraženije. Onda imamo roštilj koji je isto kao u Leskovac. Imamo punjene paprike, sarme, pasulj, podvarak. Imamo kiseli kupus salatu. Ludilo počinje, da, pa mi smo napravili jedno 20 kace. Domaće lepinje vruće mešene. Imamo još, samo da nešto i ne zaboravim, tavčena gravče, punjene paprike, onda imamo teleću riblju čorbu, imamo pasulj isto čorbasti, imamo pihtije, zamisli, ovdje ima pihtije kiseo kupus, lepinja, to je ludilo, počinje isto kao u Srbiju, znači slava može da krene. Ko sve možete da nađete kod nas na jednom mestu, restoran Dunav. To nema nigde, možete da idete u svim restoranima. Ali ovdje je ekstra, gazda nam je super, najbolji za sada, Mihajlo Gajić. Inače, on je partizanovac, što se tiče te situacije. Ako neko navija za Zvezdu, ne može da dođe. Ne, ne, ovdje su svi gosti, dobrodošli. Okay, okay. I Partizan i Zvezda, znači mi to ne gledamo. Svi smo ovdje, ok, da se družimo iz poštovanja. Samo hoću da kažem da je gazda toliko dobar da ovdje radnici rade dugo. Naprimjer, imamo ovdje kuvarice koje rade po 5, 6, 7 godina. Kao i osoblje pomoćne kuhinje po 4-5 godina. Tako da sve pohvale za gazdu, za osoblje, to svi ljudi znaju. Ovdje kad dođu, osjećaju se kao u svojoj kući. Kažu meni deca koja dođu, kaže, ovdje kad dođemo, osjećamo se kao da smo u svojoj kući. Kao da vidimo našu mamu ili našu babu koja kuva, sprema, tako da gledamo što lepše da ih dočekamo, da ih uslužimo. Tako da smo, što se tiče te situacije... Ja nisam palio kameru. Sad ću te za Sveta. Dragana je zvezda večeri. Jel Dragana imaš neki Facebook, Instagram da pogledam? Imam, Dragana, Maki, ludilo počinje. Mi smo trenutno u priči, pozdrav iz Čikaga. Restoran Dunav. Mi smo u priči opušteni. Sve sam ja snimio. Ali, izvini, ovdje je snimak, samo ja i ti. Pozdravljamo tako, trenutno naše gledaoce. Da. Iz Čikaga. I podijeli svoj Instagram profil, Facebook profil. Normalno da znaju da se mi nalazimo u restoran Dunav Čikago. Najbolji do sada. Hrana ekstra broj 1, a ovakva umetnica do sad vas nije služila. Još nešto, ja ne znam engleski, ali kad dođu naši ovdje Amerikanci, sporazumemo se mi ekstra. Kad dođu isti Meksikanci, ma kako da ne, Rusi nam dolaze, Španci, svi jezici ja znam. Tako da mi smo ovdje jedinstveni, svetski, a naši. To je naša priča. Kako se zoveš na Facebooku? Ja sam Dragana Maki na Facebooku. Poljuba za sve gledaoce. Predstavlja mi moju gazdaricu Lanu. Dragana, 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 zajedno. Za drugare Željko. Dobro večer. Ja sam Zoran Kostić, legalno izabrani srpske, mnogobrojne srpske zajednice u gradu Čikagu, državi Illinois. Predstavljam Srbe, predstavljam našu zajednicu, predstavljam sve naše vrednosti i moram da vam kažem da se mi sada nalazimo u jednom objektu u kome se vrlo rado okupljamo, družimo se i promovišemo naše srpske pravoslavne vrednosti. Znači, toliko vam mogu reći o tome, ne smijem mnogo više, izbori su uskoro, tako da eto mogu da ovo iskoristim i kao neku moju kao eto predizbornu promociju i meni je jako drago i pozivam sve naše građane da što, u što većem broju glasaju za mene, a mesto Dunav je mesto u kome se stalno okupljamo i koje je stvarno stožer okupljanja svih Srba i svih Srba. Inače, pozdravljam ceo Šabac, pozdravljam sve Šapčane i ne mogu vam
više ništa u vezi toga reći. Hvala. Stavi naš na internu televiziju u Šapcu. Možda će i tamo da glasaju za mene. Možda će i tamo da glasaju za mene. I odmah posle Dragane si tu. Tu sam pa dobro. Pa ne, pa ludaka pa ko hoćeš, znate, pa nema tu. Oni ja ti se bilo što Lada Lazarević da se duša. Ne bi ovako. Hvala bro. Lada Lazarević. Pa moramo da budemo. Sve zove još mapu, sve gdje budemo i sa prostom sredlje. Dragana, može muzika. Pogledajte ove lepote. Da li možete da verujete gdje možete da nađete kiseo kupus? Normalno, u Ameriku ga ima i to u restoran Dunav. Kiseo kupus. Imate pihtije specijalitet. Pihtije sa goveđu kolenicu, prirodni želatin koji vam je dobar za zglobove, da vas ne bole noge i ruke. Čuvajte zdravlje dok ga imate. I imamo domaće vruće lepinje. Zimska hrana, lepinja vruća, pihtija, kiseo kupus. Zamislite, kiseo kupus nam je prošlo 20 kace ove zime. Pa to je ludilo kako je dobar, gosti oduševljeni. Kaže, nigde lepši kiseli kupus nisu jeli. Samo možete da naći u restoran Dunav. Ja vas volim, puno pozdravljam. Ko nije došao da proba, do sad neka dođe. Svaki dan radimo od 10 ujutru do 10 uveče. I još nešto. Ovom prilikom pozdravljam. Znači, pozdravljam Smederevo. Gazda nam je iz Smedereva Mihajlo Gajić, koji drži restoran 12-13 godina otprilike, ali nadam se do 100 godina bit će u nasledstvu, ide naslednik Pavle Gajić, normalno, koji je srećan i zadovoljan što je njegov tata otvorio restoran Duna. Neka neću spiju,